Pogledaj video, uživat ćeš. Ovo je video za jedno doba kad smo bili mladi i mali. Daju nam 100 i ajde u samoposlugu, kupi mi duvan. I tako, a tamo uvijek je bila neka teta koja nam da šta treba i ovako su nam izgledale tada prodavnice. Da, ovakve vage, to sve. Daju nam ovakvu korpu i ajde u dućanu. Idi kupi hleba, duvana i tamo ko je pio pivo, a mi za nas kupimo ovo pa naplatimo putne troškove. Tako je bilo. Sjećate li se? Da, to je bio zakon. Sokić. A ponekad je bilo i ovako, uzmemo bombone, svilene ili šećerne, ne znam kako se kod vas zovu ove bombone. I ovako je bilo, poslije namažemo kršku leba i leba uzmemo pa odozgo šećera malo i malo nakapimo vode onako da nam šećer ne spadne i ajde naprijed. Da, 100 to je bilo veliki novac za tada. Crvedač neki su ga zvali, neki konj, neki tako, ima više imena. Da, to je ta doba kad je bio olimpijade Sarajevu 84. Telefoni su nam ovakvi bili s kablovima. Sjećate li se kad baka ovako vam izvadi iz džepa neku jabuku pa da ovako, ili neke bombone ili nešto, uvijek je baka imala u šteku, šta se kaže. Da, kad idemo kod djede pa ovako je soba izgledno. Djedina soba isto ovako. Šporet Smedrevac, puka, toplo kod njih, uvijek. Tako je bilo. Za doručak je ovo najbolje, da. Brzon lep s jajcima i sa sirom. Najlepše nešto. Neki je i ovako jedu, strži leba pa sa medom, pa sa zavisno kako voli. Kod nas je bilo uglavnom sa sirom. I sa majkom. Ovako smo retko trčali do duše. Više je bilo onako sa stani sam nešto da ti kažem. Neću ništa da ti... Više je tako bilo. Da, poslije je bilo... Da, kad su izašli. Sjećate li se, se skupimo društvo pa jer ima neku mastiku da mi daje. Ima. Tako. Ovo je prošli video. Pogledajte, ima dosta videa. Vidim da niste baš pogledali, ali lepi su. Pogledajte, uživat ćete na moj kanal. Ima lepih videa. I slobodno zapratite, besplatno je. Stisnite like, komentar